ima svašta. Ima galame, puštaju pesme, tako. Marina, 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 šta radiš tamo, Asima? Asima, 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 šta radiš tamo na penđeru? Ali kad se napiju, on izgubi svi kontrol. Luda baba podivljava. Pa doće te zajebavaju kola, pa te drmaju, pa ti malo dremaš, izađeš, oni te zajebavaju, pa neko te udari, katastrofa. Najgore je ovo što se sad dešava, ovaj nihilizam i ovaj globalizam koji jednostavno ljude odvodi jedne od druge. Veoma teška bolest. Sve manje ljubavi, to je ono najgore. Pa šta radiš, budalo? Punim ovo, Šta punim? pa da se ne skuplja voda. Ono su gore milice, stoju... Sad milica gore, sad milica gore. Ma to je neko zamajavanje kao turisti dođu. Gde će turisti dođu u bedu? Dobra stvar, afirmacija, pa ima, nije to baš tako džabe, šta? Ljudi daju pare u ovom potrošačkom društvu za mnoge druge stvari. Grad će dosta da da za njega. Pazite koliko košta samo ovaj skalamerija što tu montiraju. Ko to zna? Nisam vraćan. 100 dinara, duše, 100 dinara, 100 dinara, ajmo ko uzde 10 stvari, ko stavi 1000 dinara dobija majicu gratis. Pa njima to nije ništa. To narod plaća. Pa sve to mi plaća. Ko stavi 500 dobija jedan sisodržač. Ajmo kod nas su sisodržači, tango, mango, 50 dinara, u prodavnicu i 800 ovde kupite za 100 ljudi, gde to ima? To ima samo kod nas. Na drugoj državi nema šanse da ima. To šta znam, ne bi, zavisi ko to finansira, ako je opština ne bi trebalo. Austrijska roba, bre, jakna, kvalitetna, prva liga, vidi šta ti piše koja marka. Ovo je ekstra vagancija. Pogledajte šta je. Ekstra. Izvolite, izvolite. Nove pantalone su. 200 dinara. Glavit će se već neko za to. Šta su to 200 dinara, to je jedna pakla cigare. Ma jede govna, 300 bre uzmi mu. Prošle nedelje sam se tuko za uliku mesto. Nisu htjeli da mi dadu, traži 1000 dinara. Dobro, dobro, neka. Oni za 4-5 mjesta uzmu 4-5 hiljada i idu kući ujutro rano. Heißen gut arbeiten! Ja, Deutschland. Deutschland! Znaš šta, ovo nije mesto moje. To je ulica, razumeš, livada. To kad kaže moje mesto, ne, to je tvoje mesto. Niti tata, nije to tezga na pijaci, znaš, koje ti plaćaš. Mesečno pa da. A ti ne može da kažeš naravno, jedan da se tučiš, rvaš. Katastrofa, nije baš lako posao. Šta da radiš? Ako dođeš na vreme i čuvaš, onda nema šta problema tu nema. Ovdje treba jedan čovjek da dođe, ovoliko, tvoje 200 dinara. Ovdje bih trebao jedan Luna Park. Idem da vidim kako će bude večeras će bude jako lepo, će izađem sa ženskom i da vidim. Kad to počinje? Dođite večeras od 8 sati. A ne mogu ko ti mi čuva robu. Nemoj se plašite kiše, pokrit ćemo, radit ćemo, mi još neće da odemo. Radno nam je vreme, do 3 radit ćemo i do 5 samo za vas. Boži, radije dođite. To je puno, spavaju tu celu noć, evo vidite. Moraš da dođeš rano, ako ne dođeš nemaš mesta. Ja nisam ni znao za taj karneval. Jer to svake godine se to održava. Od 4 sata 6 godina je ovdje radim. Do sutradan. U noćima obavezno dolazim kolima i ja i žena noćima. Ja sam dolazio. I to sve sa ručnom. Jedna koštica i vup, propade koštica, ide auto. Ja krh krušta. Ručno. Kaj jebote bok, jedno ću se dovući. Govori. Ja nemam vremena da čavim se u noć. Imam auto i ja bi možda spao, ko zna. Vozi upali auto. Da ne vuče struju sad od motora. Ajde upali ga. Pusti ga na krati. Hop, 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 koji se mali?
u redu. Doki! Gotov je. Božja volja, neka kada šta da radi. Ventilator ti ne uključio? A stavi se na direktno, ne znam. Daj ga tatu pa ćemo sutra vidjeti. A sutra šta radim se? $50 su tara, a 3 komada tara roba su $100. Cipelje imam po $100 ili na više 50. Džabe, nema narod para, nemaju narod ništa. Ne možemo svi da budemo neki ljudi sa nekim izraženim mogućnostima za potrošnju. Noći sebe u malo.